Gost 96. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je predsednik Color Press grupe Robert Čoban. Sa vlasnikom medijske imperije razgovor smo otpočeli o brojnim poslovima njegove kompanije i o nadimku Kralj tabloida, koji mu, kako kaže, uopšte ne smeta. Nastavili smo zatim o aktualnom stanju u medijima i novinarstvu, ulozi komentara ispod tekstova, značaju društvenih mreža, reketiranju i najvećoj svoti novca koji je platio nekoj javnoj ličnosti povodom tužbe. Čoban nam je otkrio i šta smatra svojim najvećim greškama u poslu, kako je kaznio rođenu sestru za poslovni propust, kako vaspitava svoju decu, ali i to koji je njegov recept za uspeh u poslu kojim se toliko uspešno bavi. Poznati Novosađanin dočekao nas i u hotelu Hyatt u Beogradu, gde se, kaže, osjeća kao svoj na svome. Zašto je izabrao Hyatt? Hyatt mi je hotel koji je, da kažem, prvi u Beogradu, koji je 89. ili 90. kada je otvoren, prvi hotel koji mi svih ovih dece nekako uliva neku prijatnu atmosferu, bezbednost, sve pozitivne neke emocije me vezuju za ovaj hotel i jedan od razloga, ovde sam se i venčao, ovde mi je bilo građansko venčanje i 2003. i svadba gore u Kristalnoj dvorani, gomila nekih događaja smo organizovali ovde, godišnjice kompanije, i u Tea House-u, kada imam neke tako sastanke, više sastanka po gradu i kada želim da ih isprespajam, onda sve zakašem ovde u Tea House. Tako da svi novi hoteli koji su međuvremeno otvarani, bolji, možda savremeniji, ali meni je Hyatt ono ostao neka merna jedinica. To je stvar koja se dešava, naravno, već godinama. Kompanija ima 350 zaposlenih, tako da gomilu stvari rade drugi ljudi. Ja prosto mislim da čovek kad dođe u neku fazu i životnog doba i sopstvenog razvoja u poslovnom smislu, da treba da radi samo one stvari u kojima se dobro osjeća, gde može da da najviše od sebe, gde može da iskaže svoju kreativnost, gde može da ne opterećuje svoje, da kažem, ono, i vreme i možda ne vijuge nekim stvarima koje možda neko drugi uradi, mlađi ili iz neke druge priče, mnogo brže. Tako da ja i dalje radim gomilu nekih stvari za koje smatram da ih ja mogu raditi možda bolje ili lakše nego kolege saradnici, a ne znam, sve ostale stvari rade drugi, sve novine drugi uređuju, drugi sve odnose sa klijentima i tako dalje, ali prosto kod nas u kompaniji ima puno tog, da kažem, new business segmenta, nekih novih stvari koje pokrećemo, novih konferencija, novih festivala, novih magazina, i tu ja uglavnom nastupam, pošto i dalje ono, kroz putovanja, kroz, da kažem, neka proučavanja i onoga što se dešava na medijskoj sceni, se trudim ja da novu stvar započnem i da onda je predam drugima koji je nastave. Pa ne smetam i zato što prosto je sa te jedne strane činjenica da je svet kao magazin bio prvi tabloid u onoj formi, kako danas doživljavamo tabloide. Tad, kada sam došao iz Amerike, kada sam 94. bio sam na nekoj stipendiji američke ambasade i shvatio sam da je u Americi kao uređenom društvu, što naše društvo tada nije bilo, nije nažalost ni sada, ali tada je bilo daleko od toga. 94. je bio rat u Bosni, u Hrvatskoj, ovde opterećen s politikom, strankama. I u Americi sam shvatio da običan svet u običnim zemljama mnogo više se interesuje za zabavu i za neke druge stvari nego za politiku. I tad smo sredinom 90-ih okrenuli koncept tog sveta iz politike čiste u zabavu i entertainment. Kasnije je sve iz toga izišlo. Danas u kompletnom portfoliju ovoj naši magazina koji sada ima nekih 84 magazina, svega su tri magazina tabloidi, praktično sve ostalo su magazini iz nekih drugih žanrova, ali i dalje prosto činjenica da smo mi to prvi pokrenuli i da smo bili pre svih ovih dnevnih, da kažem, u vreme kada smo mi pokretali to u magazinskoj formi kao nedeljno. Sve dnevne novine su bile ozbiljne dnevne novine, kakve su danas. Politika, recimo, i dnevni list Danas, a danas smo u situaciji da sem politike Danas, a sve dnevne novine su tabloidi. Ali prosto mi smo to, da kažem, pionirski
prvi počeli, tako da je od tada do danas to ime ostalo. Kad smo kod najnižih poriva, to su stvari koje nisu vezane samo za Srbiju, prosto ljude svuda u svetu vole te neke stvari, kao što je zaverivanje u tuđe tanjire, krevete, novčanike, krv. Tad kad sam bio u Americi, ne znam, bila je onaj slučaj O.J. Simpson, onog ubistva, Neverland afera Michaela Jacksona. Ljude su upravo zanimale takve stvari i tamo, i to na taj neki najdetaljniji način, da ne govorimo koliko je svet otišao daleko, da danas praktično američki predsednik od svog života i od svoje politike pravi realiti. Znači, Srbija tu nije nikakav izuzetak, mi smo samo deo jednog tog sveta, ali kod nas sve to siromašnije, bednije, pošto je zemlja mala i siromašna, i novine onda teže opstaju. Mislim, vi imate i dalje gomilu dnevnih novina koje se bave tim svim temama i portala koji prodaju te klikove, da kažem, gde neko je to nedavno opisao da recimo konkretno recimo neki sudski pisar proda podatak za 100 evra o tome da neko zlostavlja svoje dete. Taj novinar u rubrici dobije bonus od 30 evra, urednik dobije bonus od 50 evra. Na kraju se ispostavi da taj otac nije napastvao svoje dete, ali je za ukupno 180 evra uništen ljudski život. Znači, ukupno se u toj priči vrtelo bednih 180 evra koje je dobio sudski pisar, novinar i urednik, ali neki ljudski život uništen. I to je, nažalost, tako. I neki dan sam gledao The Post, ovaj film o Washington Postu i o tome kako su 71. objavili te Pentagon Papers i imali rat sa Nixonom i sve to. Naravno, to je sve na velikim tržištima i u velikim zemljama, mnogo veće cifre se okreću. Kod nas je sve to primereno, da kažem, tržištu kakvom smo mi. I onda normalno da mediji od toga ne mogu da žive. Čak ni kada najniže porive postižu, to više nije dovoljno da bi ni ta novina ni taj portal opstali. I onda pribegavaju s jedne strane ili reketiranju, znači direktnom reketiranju što klijenata, kompanija, brendova, što političara, ili nekoj bliskosti sa određenim strukturama gde za te strukture rade spinove i sve. I to su postali glavni izvori, nažalost, tu pre svega govorim o tom nekom dnevno-političkom novinarstvu, kada je reč o dnevnim novinama i televizijama. A kada je reč o magazinima kojima se mi bavimo, mi smo dokazali da je moguće i bez toga. Imamo naši najtiražniji magazini, su recimo kulinarski magazini koji se bave receptima, i to receptima nekim na najtradicionalniji način, pošalji recept, recepti koje bake neke prave već zadnjih 200 godina unazad. Tako da nije tačno da ljude samo interesuje krv i estrada i seks, interesuje ih i frizure i fitness i tineđerski problemi i sve, samo treba napraviti atraktivnu novinu koja pogađa tu nišu. Da, juče sam baš video jedan parodiju, jedan takav naslov, mislim da na Noise portalu je rekao, zaista nećete verovati šta je bilo u jutarnjem programu, gde je ova striptizeta neka u jutarnjem programu u 9 da izvadila čitavu paletu bičeva, vibratora i sve ostalo, just like that, najnormalnije. E, ali to je dokaz da više ne postoji ništa što nećemo verovati. Sve ćemo verovati, jer mislim, ako je najnormalnije da se ujutru u jutarnjem programu, dok se deca spremaju za školu, se striptizeta govori o tome da su vibratori nekad bili na vodeni i na pogon pare ili šta god. Zaista sam pregledao sam to i zaista i samog da verujem. Onda je sve moguće i prosto taj način pisanja da bi se privukao taj klik, da se u naslovu ne oda ne znam nija šta, nego da si ti sa to primoran, on je prosto besmislio sam sebe. I on više, to ovo što sam malo čas rekao, on je doveo do toga da čak ne zna više šta da objavite, da obećate da će tim klikom videti najskaradniju stvar ili najkrvaviju stvar. To više ništa neće značiti. Mi, nažalost, svaki klik na našem tržištu i na YouTube-u i kada je reč o Google oglasima, premalo novca donosi da bi se održavale neke ozbiljne redakcije. Kod dnevnih novina je problem u tome što su
tiraži štampanih izdanja toliko pali da oni više ne mogu da hrane te velike redakcije koje mogu da pune i dnevne novine i portale. I to je sad jedan začarani krug gde se oni pokušavaju sa tim, i nećete verovati šta se desilo, da dižu broj svojih poseta, ali prosto kupovna moć stanovništva sa prošlom platom od 400 evra je nedovoljna da koliko god klikova bude da bi se to opredmetilo. Pa ne čini se. Online izdanja sama po sebi, normalno da, naravno kad reći o dnevnom informisanju, da ljudi sve više prelaze i vi želite tog momenta da čujete šta se desilo, vi ne želite i da pročitate komentar na to i da vidite video i multimediju, ne želite da čekate sutrašnji dan da kupite dnevne novine gde nemate ni video ni komentar i to hoćete vidite odmah. Međutim, u gomili drugih, zato smo se mi fokusirali na magazine gde taj efekat nije takav, gomili drugih stvari, ljudi žele i dalje da imaju taj taktilni eksperijens, veliki oglas, veliku fotografiju, veliki naslov, da ne znam, ekskluziva svadbe Novaka Đokovića koju su mi imali na Svetom Stefanu u Hello-u na, ne znam, 30 strana, ni izbliza i taj tiraž je prodat, ono desetostruko, ni izbliza ne bi imala taj efekat da vi sad gledate te njegove fotke na telefonu ili tabletu. Tako da, naravno, internet će ubiti neke koji ne budu znali da se tome prilagode, ali i na globalnom nivou, a i mi kao kompanija dokazujemo da postoje i dalje i teme i forme koje su atraktivne čak i mladoj generaciji mlađih ljudi na papiru. Komentari su uvek dragoceni. Naravno, kad imate iskustvo u ovom poslu, onda vi možete da prepoznate šta je botovski komentar, kako se to danas kaže, a šta su zaista komentari. Vi sad stvarno vidite kada neku stvar radite ili neki događaj ili recimo takve, evo sad smo organizovali sa Hramom Svetog Save, ovaj događaj ispred Hrama Svetog Save, ja sam zaista pažljivo pratio kako ljudi na Twitteru komentarišu taj događaj, šta je pozitivno, šta je negativno. I ja uvek kada vidim neki negativan komentar koji smatram opravdanim, ja kažem ovim ljudima da to koriguju, zato što negativna kritika, ukoliko je, što bi rekli drugovi komunisti, konstruktivna, ona zaista je sjajna stvar. Mislim, vi dobijate praktično besplatni savet kako da sebe poboljšate i treba tu biti potpuno operisan od sujete. Znači, te stvari su samo, naravno, neko nekog mrzi ili neko nekog pljuje. Ja na društvenim mrežama, konkretno na Facebooku su vam uglavnom prijatelji, ali na Twitteru su, da kažem, svi živi i na Instagramu, tu imam princip, kogod bilo šta normalno, konstruktivno, pristojno pita, kritikuje, napadne, ja odgovorim, pokušam da dam neko objašnjenje ukoliko smatram. Ukoliko neko nepristojan, takvu osobu blokiram i apsolutno ne ulazim ni u kakve rasprave, pošto smo svedoci svaki dan na društvenim mrežama višesatnih rasprava ljudi koji političara i ljudi iz sveta show biznisa koji se međusobno tako, ja prosto za to nemam vremena. Ali čitam komentare i mislim da je taj glas naroda koji mi imamo sada, koji nam je internet omogućio da bude brz i besplatan, koji mi smo pre 15 godina mogli da čekamo pisma čitalaca i odjeki reagovanja na ono što smo napisali. A sad to možemo da vidimo brzo i naši ljudi su vrlo često jako duhoviti kad se čitaju ti komentari. Volim da čitam i komentare, recimo baš u regionu, u Sarajevu i tako neka stvar kad se desi. Prosto tu vi vidite razliku u mentalitetima i neke izraze i sve. Mislim da je to jako važno. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Eve Ras posle 5 godina pauze, Srbijo, ljubavi moja, u kome je, kaže, digla glas protiv diktature i diktatora. Knjigu Eve Ras, Srbijo, ljubavi moja, možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na telefon 064-1155-699. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene. Knjigu Nenada Milenkovića Što ne govori se svima možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana,
ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064 1155699. Pa dobrim delom da. Ja čak, recimo, vest o konkretno, sad poslije što je bilo o atentatu na Olivera Ivanovića, sam prvo video na nekoj od društvenih mreža, mislim na Twitteru ili na Facebooku, i prosto to je ono što vam je stalno u nekom optice i onda vidite i da se nešto desilo i kako neki ljudi na nešto reaguju. I to mislim da je jako važno. Ljudi prosto koji se bave javnim poslom, bio to politika, film, estrada, bilo koja vrsta javnog života, treba da su tu dobro, da kažem, dobro istrenirani, ispraksani, jer prosto način na koji reaguju, način na koji čitaju to što ih je neko kritikovao ili pohvalio, u dobroj meri će se odraziti na njihovu karijeru i na budućnost tog proizvoda. Jer vi danas ne možete, kad je američki predsjednik na Twitteru, kada, ne znam se, neke najvažnije globalne teme prvo objavljuju na Twitteru i na društvenim mrežama, vi ne možete to da ignorišete. A znam dosta ljudi kod nas koji kažu, a to mene ne zanima, društvene mreže ne zanima, ja nisam to, taj luksus sebi više ne može niko da opusti. Pa, pretpostavljam da to zavisi od slučaja do slučaja, od novinara do novinara, od urednika do urednika. Nažalost, ono što ja vidim da je praksa, naročito danas u dnevnim novinama, da stave, pokušali smo da dobijemo tu osobu, a ona nije se javljala ili nije odgovorila, onda posle čujemo, eto, kad neki komentar da ih niko nije ni zvao. Vrlo često su te vrste pokušaja dolaženje do odgovora osobe koja je napadnuta, uslovno rečeno, zapravo pokušaj reketa. Ono što ja čujem od dosta ljudi, kad im pošalje novinar poruku tog određenog, recimo, dnevnog lista ili tabloida, onda, naravno, ta osoba krene da spreči izlazak tog teksta, pošto se to pošalje u neko doba popodne, kad je dovoljno ima vreme da se spreči izlazak teksta, i onda se već nađe način kako da se plati ili kompenzuje ili već šta da se uradi. I to je, nažalost, češći slučaj nego što neko zaista želi da dođe do toga da ima obe strane u priči. Pa mislim, da, pa evo, znam konkretno Željko Joksimović i Ljubiša Samardžić. Željko Joksimović za onaj slučaj Lane moje, za Svetovu tvrdnju da je ta pesma plagijat nekog azerbejdžanskog, čini mi se, kompozitora. To je tamo bilo negde 2004. kada je on bio na Eurosongu. A Ljubišu Samardžić zbog nekih paparaco fotografija. I to se onda izrodilo u čitav neki niz da je on nas tužio. Onda smo mi dobili neka pisma nekih ljudi s kojima on bio spor u regionu, pa je to se pretvorilo u čitav neki mali feljton. I to je, recimo, znam da smo tu u oba slučaja smo bili nešto kažnjeni oko 800.000 dinara, što nije bilo malo u to vreme. Da. Pa mislim, takve greške se dešavaju stalno i u svakom, baš sam prepričavao kolegama nakon ovog The Post filma koji sam pomenuo, koje smo mi imali slučajeve te da smo većali oko nečega, da li nešto pustimo, da li ne pustimo. Prosto kada izdajete tu vrstu novina, sasvim sigurno da često dođete u poziciju da nekog povredite. I svaki put, ako je neko time bio povređen, bez obzira da li je tužio ili nije tužio, to se može nazvati greškom, ali prosto to je takva vrsta novine i takav žanr i tu nema velike filozofije. Konkretno u poslovnom smislu mislim da je možda u jednoj fazi bila greška tamo negde 2002. 3. 4. u vreme kada su strane kompanije počele da dolaze na naše tržište, strane medijske kompanije. Mi smo bili prilično opušteni jer uvek ono što je istorijat naše kompanije, to mogu sad kad se osvrnem unazad 25 godina da kažem, najveći rast smo imali kada je bila kriza i kada smo bili pod udarom konkurencije. Kada smo bili sami na tržištu i kada je bilo dobro, onda smo stagnirali. To je valjda tako u životu da te dobre okolnosti umrtve, uspore, ja se sećam, ja sam samo putovao, ništa nisam novo, nismo ništa specijalno pokretali, baš smo bili u toj nekoj fazi. I onda kad su počeli da dolaze
strane kompanije na tržište, da se pojavljuju novine, bolje dizajnirane, bolje odštampane od naših, koje su imali Roto Hartion, su smitrali, sad moramo i mi da pokrenemo tineđerski Bravo, tamo 2002. Joy, ne znam da uzmemo licencu za Hello, ali sve je to došlo tek kad nas je na to natera, ili 2008. 2009. kada je počela kriza, pa smo mi, ono, ovaj pošalje rece koji je u jednom momentu imao 300.000 tiraž, bio najveći, da kaže, tiraž štampane stvari u celoj bivšoj Jugoslaviji, je isto došlo tako što nam je ekonomska kriza prosto nas naterala da izmislimo nešto novo što će napraviti neki moment. I to su, mi, uvek je greška, ta greška je verovatno kod ljudi neizbežna da se umrtve i uspore kad im je dobro. Pa, ono, sestra radi kod nas kompanije od 99. godine i urednica je najuspešnijeg i najprofitabilnijeg magazina Lepota i zdravlje, jedinog magazina koji je u svih šest država izlazi na lokalnim jezicima, znači na lokalnim, s lokalnim kontentom, lokalnim reklamama i u Makedoniji, Bosni, svuda. I ona je prosto jednom je imala, napravila neku grešku, objavila je na naslovnoj strani pogrešnu cenu. To je zaista ozbiljna greška koja se reflektovala na prosto profit tog broja u nekom sad iznosu 3000 evra ili maraka, ne znam se više koliko je bilo. I ona je za mene, bez obzira što je ona moja sestra, ona je naš radnik, zaposleni kao što sam i ja, kao što je bilo ko drugi. I prosto, ukoliko bi njoj progledao kroz prste, to bi bio signal da svako može da pravi takve greške i da prođe nekažnjeno. Naravno, mi joj tih 3000 evra nismo odbili jednokratno, nego smo je odbili na 12 meseci ili ne znam koliko, tako da nije bilo tako strašno. Ali mislim, na simboličkom nivou i na nivou principijelnosti, mislim da je to najvažnija stvar. Ja sam takav i prema sebi. Znači, družba je družba, služba je služba, posao je posao. Ja imam 50% nemačke krvi i pridržavam se tih nekih vrlo, vrlo jasnih i strogih poslovnih uzam se i dosta sam sa Nemcima i dan danas radim i kod njih nema. Ako je 36, onda je 36, nije ni 34, ni 37. Ako je crno, onda je crno, nije ni sivo, ni belo. I prosto mislim da u poslu tako treba gledati na stvari, da je velik problem u Srbiji i našeg mentaliteta ovde, što je možda bude i 35 i 37 i sivo, i da se sestri progleda kroz prste i da se zaposli brat od strica koji ništa ne zna, ali da ga postavite na mesto direktora samo zato što je tetka zamolila i onda sve upropasti. I direktori, ne samo u Srbiji, u celom regionu, videli smo da direktori marketinga nekih velikih korporacija su bile ćerke od vlasnika, pa se i to pokazalo kao tragedija. Prosto tu treba imati, zauzeti jedan vrlo profesionalan nemačko-jevrejsko-protestantski stav. Ja zaista, kad govorim o tim stvarima, rekao, najlepše se osjećam u zemljama i u gradovima u kojima je predominantan protestantski i jevrejski moment, pošto mislim da je njihova uređenost društva najefikasnija. A drugo pitanje, moj otac, je li tako, koji je, trebalo bi da se sledi, njegov gen je bio potpuno drugačiji, on bi verovatno da je radio moj posao, izvaljivao što ko je bacao novinar za spratova i radio slične stvari, ali sva sreća, pa što je naravno moguće da je to bio povod da ja glavom bez obzira pobegnem iz njegovog radnog okruženja u grad i da upišem fakultet i da, pošto sam rođen na selu u Baču i radio sam sa, otac je bio poljoprivrednik, majka domaćica, ali ja, moje interesovanja su već od ranog detinjstva bila išla u tom nekom drugom pravcu i prosto sam želeo da radim ovo što sad radim i to mislim da je jako važno da čovjek radi ono što voli. Ali mislim da prosto kad gledam ljude i dosta imam ljudi u okruženju, to koji padaju u vatru, nerviraju se, viču, izdiru se na saradnike, prvo ja nisam tak, nije to stvar mog mentaliteta, drugo ja mislim da je ovaj pristup moj, tu se naravno svi
svi koji se bavimo ovim poslom smo gledali ovaj film Đavo nosi Pradu i odnos te Miranda Priestly, ovaj, glavne urednice prema svojim, ovaj, nikada ona nije podviknula ni u jednoj sceni, nego je samo rekla, that's all, iziđi napolje. Znači, kad neko krene da se pravda od saradnika, kaže, details of your incompetence do not interest me. Znači, uopšte me ne zanima koliko si ti nesposoban, nisi to uradio. I to mislim da je jako važno. Mislim da su uvek važni rezultati, a ne forma. Juče smo baš bili na nekom sastanku. Što se mene tiče, ako je neko bolestan, onda on treba sedi kući i da ako mu je dete bolesno, isto treba sedi kući, ja niko neću terati da bolestno dolazi na posao, da dolazi na posao ako mu je dete bolesno, ali posao mora se uraditi. Ti možeš da sediš na kruzeru 10 dana, ali ćeš onda na ovaj ili onaj način to što moraš da uradiš, uraditi, nadoknaditi, raditi 48 sati bez prekida, kako god. Znači, mislim da ne treba robovati formama to. Moraš da sad sediš tu od 9 do 5 i da se ukucavaš, iskucavaš i ne radiš ništa. Ne, sedi gde god hoćeš, na Antarktiku, na Queen Mary brodu ili kući uz bolesno dete, ali ono što je popularno sad, deliveruj taj rezultat. Uvek je upravo to što si rekao, uvek je toj drugoj generaciji mnogo teže. Meni je bilo lakše jer sam sve stvarao od početka i nišćega i iz neke potpuno druge priče. Oni su već ti koji su rođeni, da kažem, u nekom komforu, u nekom drugom okruženju. Ali ja se trudim i u nekom vaspitanju i u svakodnevnom odnosu da ih na neki način im stvorim takvu atmosferu da oni vide da to ništa ne pada s neba, da to sve može sutra i da bude i da ne bude. I da baš smo, negde smo bili na putovanju i išla je vest o nemirima u Iranu. I ja sam poglasnio TV i oni su rekli kao, a šta se to nas, neko je od ćerke rekao, što to nas zanima, što se nas tiče? Pa rekao, evo, na primjer, rekao, nemir Iranu mogu da izazovu neki novu krizu na Bliskom istoku, neki novi talas izbeglice koji može da krene preko naše zemlje, da se ovde desi neki ekonomski raspad zbog toga da mi nemamo više oglasa ili se novine prodaju i da vi onda ne idete na ovakva putovanja gde sad sedite. Jel ti sad jasno zašto nemir u Iranu? Mislim, ovo je sad čisto jedan banalni primer, ali prosto mislim da deca, mnoga deca tih nekih uspešnih ili uslovno rečeno bogati i poznati roditelja, i to vidimo, nažalost, na dnevnoj bazi, nisu svesna fragilnosti svega toga. I da imamo tu konferenciju porodične firme, ta statistika je vrlo zanimljiva u Srbiji, samo 22% porodičnih firmi preživi tranziciju s prve na drugu generaciju. Znači, samo 22% dece, sinova, zetova, ćerki nastavi porodični biznis, firme se gase ili propadaju iz ovih ili onih razloga. Naravno, nisu više vremena kada je ono obućarov sin logično bio obućar ili Kroačev sin krojač, evo ja prvi ne radim ono što mi je radio otac, pošto je tržište rada tako, ali mislim da ničim ih decu ne forsiram da rade, sad vi ćete to naslediti tatu, ne, evo gledajte šta radim, putujemo zajedno, gledamo zajedno filmove, pokazujem čak svoje mailove, svoju korespondenciju, vrlo često, vrlo je otvoreno i neke stvari, kao pokažem mail i ovo, kao šta bi ti sad kao prokomentarisala. Kaže, ja bih rekla, na ovom bi moj komentar bio da je tata licemeren, kao jedno piše ovde, a drugo govori. Ja bih rekao, eto vidite, neko život čovjek mora da bude i licemeren i dvoličan da bi postigao neki rezultat. Znači, nisu sve stvari crno-bele i mislim da je jako dobro da to vide od početka, i to je sad, naravno, na njima će biti kao što je bilo i na svakom od nas, samo što uvek je teže onima koji su, da kažem, druga generacija nego nekome ko sad stvara nišega. I u tom protestantskom i, da kažem, jevrejskom, nemačkom, kojem god, ono uzmu pa zjebu stvar. Ono, po meni je uvek, moje pravilo, uvek uradiš sve by the book. Uvek uradiš sve onako kako treba i onda šta Bog da.
Znaš, a nemoj da radiš, da šlampaviš, da brljaviš ko što kod nas rade i onda misliš, jao, valjda će me sreća pogledati, pa baš će biti lepo vreme. Danas, znaš, onda bit će sunce. Ne, ako radiš događaj u oktobru, računaj, neće biti sunce, razumeš, i uradi ga indoor ili ga uradi sa opcijom outdoor, indoor da možda pomeriš, a nemoj da ga radiš napolju misleći, e, mene će baš pogledati ono Bog, pa će biti sunce. A kod nas ljudi, uglavnom, ono tako rade, znaš, to je problem. Da.